Pod okriljem ustanove kulture Ćuprija već nekoliko godina radi škola glume. Svake godine neki novi klinci otkrivaju čari života na daskama koje život znače pod budnim okom Marije Miladinović, mentorke škole. Čini se da je svaka generacija drugačija, da donosi neke nove osobenosti, novu energiju i da se, kao i ona prethodna, samouvereno hvata u koštac sa svim izazovima koje gluma sa sobom nosi. Jesu svi jedinstveni, ali nekako svi se okupljamo oko tog jednog zajedničkog cilja. Mogu slobodno da kažem, s obzirom da se večerašnji javni čas smo onako radno nazvali povezanosti, povezanost i bazirana vezama, različitim vezama koje imamo međusobno, među sobom, i mogu da kažem da nam je neka tema koja nas je sve zajednički okupila ljubav. Jer mislim da nam u ovim danima to nekako više treba nego ostalo. Sa njima smo se igrali, namerno biram tu reč i bez bilo kakve namere da unizim ili da spustim, ali igra kao nešto najplemenitije, najčistije, dečije je nešto što nas je zaista okupilo. Istraživali su na pokretu, istraživali su na rečima, istraživali su svoje telo u prostoru i nekako iz te igrarije nastao je ovaj javni čas koji ćemo vam danas predstaviti. Mnogo smo pevali, mnogo smo se radovali, mnogo smo plesali i zaista mislim da su ovo učenici i deca koja će izrasti u jedan ozbiljan pozorišni ansambl. Predstavu koju su izveli na javnom času u prostoru koji je istovremeno i njihov radni prostor pripremali su više od pola godine, a kako su se složili u jednom, možemo da zaključimo da je iz njihove igrarije proistekla neka lepa priča koja će se sigurno, poput starijih generacija, razvijati uzlaznom putanjom. Večerašnja predstava je jednostavno ostavila gomilu utisaka i spremali smo je dugo i jednostavno to je ono što mi i radimo ovde i trudimo se da stvorimo mlade glumce. Trudimo se jako dugo da napravimo ovu predstavu i ostavili mnogo utiska i jako je zanimljivo iskustvo i prelepo. Nekako kako smo svi povezani, kako smo svi sklopili se u novo prijateljstvo i nekako svi imamo vezu. Prosto puno imamo utisaka i trudimo se da napravimo mlade glumce i da podstaknemo da ostale, da i oni nekako budu glumci. Pouka ove predstave je da smo svi povezani, iako svi smo mi ljudi, iako smo ili siromašni ili bogati, svi smo mi ljudi i da svi trebamo da se volimo. Marija Miladinović iskoristila je priliku da se zahvali svojim asistentima Aleksandru Konovalovu i Milici Radulović, kao i mentoru procesa rada Urošu Mladenoviću. Također, veliku zahvalnost, kako Marija kaže, duguju i ustanovi kulture Ćuprija, koja je od samog početka podržala ideju pokretanja škole glume u Ćupriji.